Ovo je bio najsavršeniji dan u mom životu. Sofija! Moraš da pojedeš nešto. Nesrećna Sofija će provesti leto sa dve lude babe na 100 km od mora. Tetka Luce, koji vam je Wi-Fi? Tiši. Nema donja crta nigde. Slash u okolini. Moj život, 5 slova. Pakao. Ej, alo! Alo, Beograd! A mogla bi se Sofiju poznat sa Dobrenkinim malim, da odu skupa u kino, da joj pokaže plaže. Ja ću da joj pokažem plaže. Kad krene da smara, ta smara do smrti. Pronao se glas da se vratila zloglasna ubica zvana Baba. Baba ubojica. A jesi smišna? Moram da idem da vidim s kim idem na dejt. Aj sa mnom, molim te. Čujem da tražiš cool ekipu. Mogu ja da te vodim na sladoled? Na Hvaru je to. Ceo dan sam na plaži. Svako veče bleja do kasno. Jedan, dva, tri. Zakletva! Drži ovo i ne fantaziraj.